Upotreba pamuka za izradu tkanina poznata je još od davnina. A da li ste znali da se pamučni konac koristi i za izradu torbi od drveta? Naša novinarka Milena Sokić pronašla je devojku koja se bavi upravo ovim neobičnim zanatom. U nedostatku poslovnih angažmana svog primarnog zanimanja usled pandemije izazvane koronavirusom, Jelena se preorijentisala i počela da izrađuje torbe od drveta i pamuka. Meni je došla ideja da radim od prirodnih materijala, znači na ovim mojim torbama apsolutno nema ništa što je veštačko. Znači sve se tiče drveta i pamuka. Ovo sam ja apsolutno izmislila kako da ubacim i da prišijem, prošijem. Ovo se sve, inače, torbe na internetu se rade iz jednoma, što bi rekli. Ja sam došla na ideju da hoću da stavim tu drvo, da se to ručno oslika i da to mi bude napred. Jelenin početak izrade torbi, kaže, bio je izuzetno težak, posebno zbog činjenice da nikada ranije nije uzela heklovku u ruke. Moji prvi počeci su bili sa svekrvom koja mi je pokazala te prve čvoriće kako se prave, i kad sam joj donela torbu i kad je videla da sam ja cijelu torbu napravila, žena je bukvalno pala u nesvest, jer ja te prve svoje čvoriće koje sam pravila, ja sam pomagala sa obe ruke. Nisam umela da izvučem heklovku. Jelena ne krije nadu da će njeni unikati biti primećeni kod svih onih koji znaju da prepoznaju vrednost stručnih radova i prirodnih materijala. Ja se iskreno nadam da će moji radovi, jer su zaista jedinstveni i drugačiji, gde uopšte nema veštačkih materijala, gde ne liče na druge radove, nadam se da će stvarno ugledati svetlo dana. Ova mlada žena svoj hobi pretvara u posao i pomera granice tako što je bliska prirodi. Za Vesti B92, Milana Sokić.